Jovan Krojač u Zaječaru još uvek je krepak i šije. Da li te zanima možda kako se to nekad pripremali, kako se dame i gospoda udešavali? Da, baš me zanima. Ajde, ajde, idemo. Kako smo nekad to? Kako se nekad to radilo i kako i sada čovek radi. Evo priče. Deda Novica ni po čemu ne odaje čoveka koji ima 95 godina. Fasciniraju njegova fizička i pre svega mentalna svežina. Celog života radio je za mašinom Singericom koju je nabavio sa 13 godina, 1926. Ne zna se koliko je komada za to vreme sašio, ali se pouzdano zna da neprekidno šije 82 godine. Kad je zimsko vreme, dan mali, ali pritisak traži se da se napravi svadbe, tako nešto. Ja uvečeram, pa šijem dokle mogu, pa malo spavam, pa opet se ustanem, pa opet šijem. Da bi singerica imala ovakav ujednačeni zvuk, mora da se udene konac u iglu, a to je posao koji zahteva besprekoran vid. Vidim da i belu hartiju koristite kad uvlačite konac u iglu. E pa to je za svetlo. Da bi svetlo bilo, ja tam. Ali ja se udem učit dosta, ja za času udenem iglu. Za dugovečnost ima sobstveni recept i zlata vredno iskustvo. Treba si čovjek da ume da se sačuva, inače ako da sam pio, da sam pušio, ja bi otišao da. A učio sam da trpim. Planira deda Novica da proslavi i svoj 100. rođendan. Tužan je jedino jer su njegovi vršnjaci davno otišli, a srećnim ga čini brojna porodica, dve ćerke, zetovi, čak 10 unuka i praunuka. Deda Novica me za čas naučio da rukujem ovom starom dobrom singericom. Nije teško. Naučio bi on tako i svojih 10 unuka i praunuka, ali nažalost niko nije zainteresovan za ovaj stari zanat. Inače, deda Novica je najstariji i poslednji krojač i šnajder u celom knjaževačkom kraju. Za RTS iz sela Žukovac, Vanja Čolić. Usnama, ne znam da li je gotovo.